Dobar dan, ja se zovem Loren Denje. Ja radim u školi za devojčice u vezi sa posebnim potrebama u obrazovanju i imamo u našoj školi veliki broj učenika sa posebnim potrebama, tako da imamo puno izazova i pokušamo da iđemo na kraj sa njima. Jedna od stvari koju smo nedavno radili jeste animacija i smatram da to bilo jako delotvorno, sviđa mi se sam proces i učenicima se to sviđa i sve je bilo jako, postoji puno barijera zapravo koje treba da prevaziđete kada se bavite animacijom, ali ja bih žela da pričam o samom procesu i činjenici da su i oni kreativni i mi smo kreativni i jako puno učimo u okviru tog procesa. Evo je jedna animacija. Dakle, ovo je uglavnom takozvana stop frame animacija gde se zaustavlja taj frame i mislimo da je to jedan alat za inkluzivno učenje. Svako to može da uradi. Mislim da većina vas zna šta je. To je evo ovo. Da li neko ovde gleda crtani Wallace and Gromit? Ovo svuda možete da nađete. Vrlo je jednostavno. To je jedna tehnika koja se koristi u animaciji gde statični objekti, dakle predmeti koji se ne pomeraju, ožive na platnu. Ako neko želi to da uradi, pomeri taj predmet i možete satima ili godinama to da radite, ukoliko to želite. I možete da napravite mali film, ali kad ste napravili te male pokrete, dobit ćete divnu jednu animaciju. Možete da koristite različite stvari, možete da koristite Play-Doh, plastelin, Lego, pisma, bilo šta što je dovoljno malo da može kamera da snimi. Evo ovo sam radila sa mojim učenicima. Mislim da ovde treba da pritisnem. Evo ovo je jedan čas gde smo počeli zapravo da se bavimo razlomcima. Ovo je potrajalo dosta dok smo napravili, ali možete i da ga usporite. Učenici su punili čašu vodom. A koristili smo i reči da malo stavimo naglasak i na pismenost. Ono što je sjajno kod ovoga jeste da nakon što to napravimo mi pričamo o samom procesu izrade i o tom sekvenciranju. Dakle, pričamo o tome šta su uradili, ali zapravo pričamo o konceptu, odnosno o tom konceptu koji razvija sposobnost. A sada sa malo naprednijom grupom smo uradili ovo. Učili smo o solarnom sistemu, sunčevom sistemu. Nije baš najjasnije, pošto kvalitet nije baš dobar, ali obično to izgleda dosta bolje. Evo, možda prepoznajete ovo. I evo nas sad. Idemo u orbitu. I ovde imamo jednu kometu. Tako da su učenici naučili i od čega je sastavljen sunčev sistem, ali bilo nam je jako zabavno dok smo to radili. Dosta je i potrajalo. Tako da postoje različite mogućnosti, a pričat ću malo više o tome, jer mislim da meni lično ovo bio najdelotvorniji način, a to je da pokažemo napredak i to sekvenciranje, ali postoji i drugi načini da se naprave male animacije. Ovde, na primer, imam ovu malu animaciju. To je jedna aplikacija, Puppet Pal se zove, mislim da ima i na iPadu i na Androidu i možete sami sebi to da pošaljete i onda da je otvorite kao jedan filmić. Ovako izgleda kada ste na mesecu.
Ovdje je još jedna dimenzija svemira. Pokazat ću vam za koji trenutak da vidite kako ovo funkcioniše. Evo ga, sad smo na mesecu. I onda u okviru jedne od mojih grupa smo napravili ovo. Ovo je nešto što se zove To Animate, dakle to je kreativni alat iz Purple Mesha. Ne mogu izgleda da vam pokažem sve, ali ovdje umjesto modeliranja crtamo. Željeli smo da ispričamo priču kako neki naučnici veruju da su napravljeni Zemlja i Mesec, tako da smo ovo napravili, odnosno prikazali putem nekih slika. Ja ću to sad da vam pustim. Vrlo je jednostavno. Evo ga u uglu ovdje. Možete da razumete, ne znam zašto je otišlo na ovu stranu zapravo. Evo ga. Ovdje vidimo dve planete koje se sudaraju i od toga nastaju Zemlja i Mesec, ali mnogo je to delotvornije ovako. Evo da vidimo šta se dešava. Mnogo je delotvornije zato što pokazuje sve u fazama i mogu učenici da nacrtaju prvo samo scenu. Vi kažete, evo, vi ćete raditi prvu fazu, vi radite ono što je na kraju, pa onda možete na kraju sve to da spojite ili svakom učeniku da date neki drugi deo priče pa da se sastavlja na kraju. Evo, ovo je taj Puppet Pal i za to vam je potrebno da izaberete neku pozadinu. Ja sam izabrala nešto što mi je ličilo na Mesec. Onda možete da izaberete predmete. Očigledno sa ovim besplatnim aplikacijama možete i da se upgradeujete, da platite nešto dodatno pa da dobijete veći izbor, ali ovdje imate neke likove. Možete i sebe da stavite ako želite. Možete da započnete sa vašom predstavom i ako imate tablet, onda ovi likovi mogu da idu gore dole, mogu i da pričaju, tako da mogu neku priču da ispričaju na ovaj način. A oni učenici koji imaju problema sa motoričkim veštinama i žele da urade ovu vrstu animacije, možda je ovo lakši način da oni naprave animaciju. Ali zapravo su beskrajne mogućnosti. Šta vam je neophodno za animaciju? Ja sam objasnila da možete da koristite te programe, dakle one koje su bazirane na netu ili na tabletu, ali vam jako malo treba da bi se napravili jednu ovakvu animaciju. Treba vam kamera, to ne mora da bude USB kamera. Dosta laptopova već ima u sebi kameru i to isto funkcioniše. PC ili laptop, treba vam to, ili tablet, ako ćete da koristite Puppet Pals, i mislim da neka od ovih kompanija koje prave ove animacije mogu sada i da inkorporiraju to u tablet, ali ja to još nisam videla. Tako da praktično morate da koriste jako male predmete. I ovdje imamo primer, imamo digitalnu kameru, neko je napravio jednu scenografiju i mislim da je tu negdje i lik. Tako da, zašto bismo uopšte koristili ovu vrstu animacije? Pa prvo zato što je zabavno i sam ishod je jako zabavan i učenici obožavaju da vide ono što su napravili. I to je kao neka magija, kao neka čarolija. Imate nešto što je nepokretno, a odjednom mu unesete dašak života. I to je moderno, aktuelno je, svuda se nalazi. Kad god idem na YouTube, ja vidim da je neko napravio nešto slično. I to se stalno koristi. Očigledno da postoje i filmovi, televizijski programi gde se to delimično koristi, tako da učenici zaista mogu da se povežu s tim jer su to toliko često viđali. Pokazuje napredak i sekvenciranje. U svakom tom kadru koji uradite, vi dolazite do krajnjeg cilja i to je jasno. Jasno je gde ste krenuli, koji vam je cilj i učenicima sa kojima mi radimo je to jako bitno da postoji ta jasnoća, dakle gde idu i mogu da vide i šta su radili u prošlosti. I to je jedan alternativni način da se demonstrira učenje. Tako učenici mogu da komuniciraju sa vama, da vide kako su nešto napravili, kako napreduju, razvija različite grupe veština.
pričat ću još malo kasnije o tome, ali bitna je i komunikacija međusobna, motoričke veštine se također razvijaju, pismenost, korišćenje brojeva, vreme, odnosno koncepti o vremenu i tako dalje. Tako da se može koristiti u različitim nastavnim programima i može se koristiti u različitim predmetima. I na kraju uopšte nije skupo. Šta se zapravo dešava kad se radi o vrsti animacije? Pričat ću malo o tome. Ovo je jedan od mojih omiljenih razloga za ovu vrstu aktivnosti. Imamo puno različitih veština u ovom procesu. Imamo to sekvenciranje i povezivanje, kao što sam rekla, zatim davanje uputstava u kom pravcu se ide, zatim ponašanje na osnovu nekih instrukcija, refleksija, evaluacija. Ako vidimo nečije ruke u kadru, da li ćemo to da koristimo? Ne, možemo da izbacimo to. Ne znam da li sam vam već pokazala, ali postoji nešto što se zove guljenje luka. Ako pomerite neki predmet, a ne dopada vam se kako ste ga stavili, pokazuje vam gde je senka, tako da možete ga vratiti na prvobitan položaj i to je sjajno, jer onda učenici razmišljaju o onome što su uradili. Zatim, razvijanje pismenosti, dodajte neke reči, kao što smo mi to uradili sa onim sunčevim sistemom. Mi smo pravili etikete i onda smo vežbali spelling. Zatim, lični, socijalni i emotivni razvoj. Učenici rade kao tim, ali isto tako mogu da pomažu jedni drugima, ljubazni su i pružaju podršku jedni drugima. I kasnije kada pravite te crteže, kao što sam već rekla, tu se radi u grupama, moraju da sarađuju, a vidite to i na osnovu ove fotografije. Sve ove veštine zaista poboljšavaju i pojačavaju komunikaciju na toliko različitih nivoa. Ovde imamo Fatimu i Samija. Fatima pokazuje nešto, a Sami zapravo pokazuje Fatimi gde bi trebalo da stavi određenu stvar i ovo je na plazma ovom monitoru, ali to nije neophodno, to je čisto bilo da pokažemo šta se nalazi na laptopu, tako da je samo učenicima bilo jasnije da vide šta mi radimo. Ali oni ovde, jedan daje uputstva, drugi prima ta uputstva i stavljaju se u različite uloge. Neko je režiser, neko je kamerman, neko ko obezbeđuje resurse. Postoje mnoge različite mogućnosti za diferencijaciju, dakle, da može da bude prema samom ishodu, može da bude nešto na papiru, može da bude neki filmić, može da bude detaljno ili ne, kako god želite. Uloge se dodeljuju učenicima, tako da možete da date malo komplikovaniju ulogu nekom učeniku koji je sposobniji za to, a nekom drugom možete da date nešto što je manje izazovno. Vrlo je pristupačno za kinestetičke učenike, odnosno može da im pomogne u razumevanju i prihvatanju tog znanja. Oni su aktivno učestvovali u tome i onda ne moraju ni da se sećaju tog, možda im pokažete to ponovo, jer ste snimili. Ako koristite vizualne stvari, reči, brojeve i možete i da nasnimite tekst preko toga, dakle, možete svoj glas da snimite. Tako da postoji toliko različitih stvari i veština koje možete da koristite. Ovo su neke ideje za različite predmete, praktično u svim predmetima možete da koristite. Dakle, tu je pismenost, zatim numerička pismenost, možete da razumete različite koncepte, naročito je sjajan ta vizualni pristup kada se rade razlomci. Zatim nauka, odnosno prirodni predmeti, možete u istoriji da prikažete različite scene bitaka ili u geografiji, neke interaktivne mape, na primer, ili možete napraviti neke priče u sekvencama i možete da snimite proces i kako zapravo da prikažete kako se neko umetničko delo stvara, tako da i tu se mogu koristiti IKT. Ovo je nešto što ću sad da vam pokažem. Ovo je nešto pre nego što su učenici krenuli da to rade, možda možete i vi ovako nešto da uradite. Ovo je Kamila.
Ovo je naš videoklip. Ona sipa ovde tečnost, pošto mislim da je čaša skoro prazna. Ovo sam ja snimala kamerom. I vidite, ona je uhvatila ovaj kadar. Vidite, da to ipak traje malo, ali definitivno je vredna truda. Evo, sad se vraća. Sad je vreme da se još malo dopuni čaša. Ne možete da čujete, ali drugi učenici kažu više, više, neko kaže sad se zaustavi, tako da svi oni dalju uputstva i to je zaista sjajno. Ja nisam baš dobra kad je srpski jezik u pitanju, treba mi malo pomoć. Da li bi neko želeo da mi pomogne da napravim mali film? Ovdje imam par nekih malih predmeta. Jesu li ovo prave reči? Ovo ćemo da uradimo, ali malo po malo. Hajde da pomeremo predmete, da ih povežemo sa rečima, da kažemo da postoje 4 koraka. Pomerite malo. Dobro, uhvatila sam to. Hajmo još malo. Jel vidite ovde kako idemo postepeno kao kada se ljušti luk, odnosno skidaju slojevi. Evo sad ćemo još jednom da uhvatimo to. Sjajno. Ponovo ćemo da pomerimo ovo. Da li želi još neko da proba? Da. Ovo je vrlo jedna osnovna postavka, ali čisto da steknete neku sliku. Vidite, možete da imate vrlo suptilne pokrete i ne baš tako suptilne i sve je to u redu. Ja ću vam pokazati šta smo do sad uspeli da postignemo i možete uz ovaj konkretan softver možete i da ga usporite. Hajmo da vidimo. Evo ga. Sjajno. Odlično. Ovo je softver koji sam ja izabrala i on košta oko 600 dinara, što je skupo. Ali postoji puno besplatnog softvera i ono što vam treba je samo kamera. Čak na puno mesta imate besplatan period kad možete da pokušate da to radite, tako da trebaju vam tableti, USB kamera ili digitalna kamera, PowerPoint, To Animate, to je program koji smo vam pokazali, to je izradio Purple Mesh, fantastičan je. To se koristi za animaciju i možete da ukucate ispod nešto i da dobijete određeni predmet, kliknete na predmet i on može da se pomera. Nije baš toliko sofisticiran kao ovaj drugi, ali kao kadar, ali ipak je funkcionalan. Zatim tu je Movie Maker program i takođe možete da isprobate besplatni softver. Evo, dala sam ovde 3 linka. Pogledajte ako želite da me postavite neko pitanje. Ovo su moji podaci. Hvala vam puno.